Kao što znate, u ovom ciklusu predavanja bavimo se Bliskim istokom u najširem smislu, postoje dakle više definicija, mi ga shvatamo u onoj formulaciji kako je to još 50 godina definisano na sastanku tadašnje grupe 8, kao Greater Middle East, Veliki Bliski istok, od zapadnih obala Afrike, pa skroz tamo negdje do vrhova Hindukuša i Tora Bore u Afganistanu. S obzirom na tako širok obuhvat područja kojim se bavimo, koje, neko bi čak rekao, nažalost, obiluje jednom dinamikom i različitim događajima, imamo priliku da se bavimo veoma raznovrsnim temama. Nekada se sličnim temama vraćamo, nakon pola godine ili godinu dana, kao što je to bilo, na primjer, sa Kurdistanom i još nekim, verujem, zanimljivim temama, ali retko, odnosno nikada do sada se nije desilo da smo se mesec za mesec bavili nečim toliko sličnim. Naime, pre mesec dana, krajem marta meseca, razmatrali smo političku bezbednostnu situaciju u Siriji u svetlu tada aktuelne turske intervencije, turske operacije Maslenova grančica. U momentu kada smo o tome pričali, operacija je bila negdje pre na vrhuncu i umeđu vremena je on pokočena. No ono o čemu svakako verujem da je dobro da danas ili večeras malo porazgovaramo, i to jeste razlog zašto mesec za mesec se bavimo Sirijom, jeste činjenica da su umeđu vremenu pre neke 2 sedmice dogodio udar Amerike i njenih partnera, dakle Velike Britanije i Francuske, na određene mete u Siriji, da je to bila nekoliko dana uoči samog napada, ali posle njega glavna vest u svim svetskim medijama, uključujući i naše medije. Govorilo se dosta bombastično o mogućnosti izbijanja nečega što je nazivano Trećim svetskim ratom, vezano za upravo ovu intervenciju. Od toga, na sreću, nije došlo, ali mislim da je korisno da malo porazgovaramo o tome šta se zapravo desilo u noći između 13. i 14. aprila u Siriji, koji su uzroci te intervencije i naravno sada je nakon više od 10 dana možemo već govoriti i o nekim prvim političkim bezbednostnim posledicama. Možemo da krenemo. Dakle, na mapi Sirije vidi se koje su bile mete tog udara. Jedna je bila na području grada Damaska, 2 na području provincije Homs. Radi se o lokacijama na koje, po navodima Sjedinjenih Američkih Država i njihovih saveznika, se nalaze kapaciteti za proizvodnju i skladištenje hemijskog naoružanja, a sve je naravno podstaknuto navodnim hemijskim napadom režima Bašara al-Asada na pobunjeničke i civilne mete u gradiću Duma, delu nekadašnje pobunjeničke enklave Istočna Guta. Pričat ćemo se o tome, može sledeći slajd. Vrlo brzo ćemo samo da prođemo kroz nekoliko slajdova koji su nam možda već poznati, samo da bismo dali kontekst događaja. Dakle, jedna mapa koja je iz moje knjižice o Bliskom istoku, koju mnogi smatraju veoma informativnom, koja govori o strukturi Sirije uoči početka građanskog rata 2011. godine. Dakle, vidimo da je etnička i religijska struktura Sirije bila veoma diverzifikovana, dakle, oko 60% stanovništva čini zajednica Arapa sunitske konfesije, dakle, sunitske škole islama, one čine, dakle, tu neku većinu u državi, dok imamo još oko 10% alavita, 10% hrišćana, 10% kurda, nekoliko procenata šita, druza, turkmena, jermena i pripadnika mnogih drugih religijskih zajednica. Činjenica da je Sirija predstavljala zaista jedan dobar, neko bi rekao, verovatno i najbolji primer etničke i verske tolerancije u arapskom svetu, a povrh svega toga, ne računajući o nekakve male petromonarhije u zalevu, dakle računajući samo velike države, duge državne tradicije i dubokog utemeljenja, svakako je predstavljala verovatno i najprosperitetniju arapsku državu u ekonomskom smislu. Može sledeći slajd. Dakle, do početka građanskog rata u Siriji dolazi u kontekstu arapskog proleća, sami znamo, početak 2011. godine, nemiri u mnogim arapskim državama protiv dugovečnih, dugovekih, okoštalih režima koji su na vlasti bili po 30, 40 ili više godina. Tako je bilo u Tunisu, tako je bilo u Libiji, tako je bilo u Egiptu. To se desilo i u samoj Siriji. Može sledeći slajd. Iako pobuna ima u startu građanski karakter, pobunjenici zauzimaju velike delove najvećih sirijskih sirijskih gradova. Nažalost, tokom trajanja građanskog rata u godinama koje su sledile, građanski element unutar opozicionih snaga gubi na svom značaju, gubi na svojim kapacitetima, a one ekstremne džihadističke, salafističke grupe finansirane od strane mnogih zalesnih monarhija preuzimaju primat, što dovodi do toga da sa vremenom mnogi građani koji su inicijalno u prvoj fazi i bili protivnici režima, bili na ulicama kada je, vidimo na desnoj fotografiji, to bilo u jednoj mirnoj formi protesta, se odlučuju da napuste ciljeve revolucije, da revolucija prosto gubi svoju orijentaciju. Dakle, oni koji su, verovatno sa pravom, se borili protiv tog dugovečnog, okoštalog, u dobroj meri korumpiranog režima koji se oslanjao prevashodno, pogotovo u zadnjim godinama, pripadnike jedne religijske zajednice, dakle Alavita, koja je pripadala i dinastija Asada, vidimo ovde Hafeza al-Asada i njegovog sina, sadašnjeg predsednika Bašara al-Asada. Mnogi od tih ljudi shvataju da su alternative koje su se u vremenu razvile, koje im se nude u vidu salafističkih džihadista, dakle, veoma ekstremnih ideologija, da su im manje povoljne, da im pružaju manje perspektive za svoj život u Siriji, a pogotovo se to odnosi na pripadnike tih manjinskih zajednica, poput hrišćana i tako dalje, koji pod vlašću salafista nisu videli apsolutno nikakvu perspektivu. Može sledeći slajd. Dakle, možemo reći da revolucija, početak kraja te revolucije svakako označava ulazak Ruske federacije od septembra 2015. u rat na strani režima Bašara al-Asada, ali ne samo intervencija Ruske federacije, jer zajedno sa njom sve izraženiju ulogu na terenu dobija i Iran sa svojom revolucionarnom gardom, sa dobrovoljcima iz Iraka, dakle šiitskim dobrovoljcima iz Iraka koje se nalaze pod iranskim kišobranom i naravno pokretom Hezbollah iz Libana. To čini jednu četvorostranu koaliciju, dakle koaliciju između Ruske federacije, Irana, Sirije u vidu režima Bašara al-Asada i pokreta Hezbollah iz Libana, koji je faktički na terenu odneo prevagu i možemo da kažemo da se od tog septembra 2015. sama revolucija, odnosno ciljevi naoružane opozicije ili pobunjenika, iz dana u dan gube, gde se teritorije pod njihovom kontrolom smanjuju i da zaključno sa današnjim danom može se reći da je revolucija mrtva, iako pobunjenici još uvijek imaju neka mala područja pod svojom kontrolom. Sledeći slajd može. Drugo veliko pitanje koje je izbilo, pitanje takozvane islamske države, džihadističke grupacije koja je nastala u zapadnim provincijama Iraka, pretopivši se u svojoj formi i nazivu iz organizacije koja je verovatno dobro poznata, koja se zvala Al-Qaida u Iraku, a koja je opet dobila na svojoj popularnosti i značaju nakon američke intervencije 2003. godine, okupacije Iraka, jedne prilično iz današnje perspektive čudne i nerazumne odluke da se raspusti iračka armija, da se na taj način na ulicu pošalje bez hleba, ostavi više stotina hiljada ljudi, što vojnika, što civila na službi u armiji, a mahom pripadnika zajednice arapskih sunita koje pripadaju sam Sadam Husein i koja čini oko 20% stanovništva Iraka upravo u ovim zapadnim provincijama. Dakle, iz tog korpusa, iz korpusa ljudi koji su pripali vojnom, administrativnom i svakom drugom sistemu Sadama Huseina, stvara se prvo Al-Qaida u Iraku, potom takozvana islamska država i zaogrnuta ideologijom radikalnog džihadizma osvaja sva sunitska područja Iraka, a u kontekstu Sirijskog građanskog rata 2014. snažno ulazi u istočne provincije Sirije, među pripadnike svoje, dakle, religijske zajednice arapskih sunita i osvaja ogromne teritorije. U nekoliko koordiniran, ali moglo bi se prereći sinahron nastup svih faktora na terenu, dakle, američkih i iračkih snaga sa istoka, Ruske federacije režima Bašara al-Asada sa zapada, te kurdskih snaga sa severa, pod pomognutih Sjedinjenim Američkim Državama i tako dalje, postepeno dolazi do suzbijanja tog takozvanog kalifata i evo zaključno sa krajem prošle 2017. godine sam kalifat je ostao i bez svoje prestonice u Raki i bez drugog najvažnijeg grada, da je Rezora, bez Mosula kao drugog najvećeg grada u Iraku je ograničene samo na neka mala pustinska područja, tako da možemo da kažemo da je kalifat mrtav i da je drugo veliko pitanje sirijsko-građanskog rata koncem 2017. godine završeno. Može staviti se slajd, molim vas, hvala. I treće pitanje koje se upravo rešava jeste pitanje Kurda, odnosno budućnosti teritorija na severu Sirije. Vidimo, to su ove teritorije obojene u tu neku žuljkastno-oranđastu boju, to je etnički prostor Kurda koji su u dobroj meri, sve do pre nekoliko meseci, predstavljali relativne dobitnike svega što se u Siriji dešavalo. Oni se nisu otvoreno skupljavali ni sa režimom Bašara al-Asada, ni sa naoružanom opozicijom, trudeći se da konsoliduju kontrolu nad područjima koji predstavljaju njihov etnički prostor. Predstavljali su najvažnije saveznike Sjedinjenih Američkih Država na samom terenu, takozvane islamske države, ali su održavali i sjajne veze i, neko bi rekao, idilično odnose sa Ruskom federacijom, su svoje predstavništvo u Moskvi, došli su pomoći dobijali od same Rusije, a znamo da je Rusija u susednom iračkom Kurdistanu uložila milijarde dolara u razvoj naftnog i gasnog sektora, no ono što svakako predstavlja problem je što se pokazalo uglavnom preprekom za ostvarivanje njihovog cilja, formiranje nekakve samostalne ili bar autonomne regije na severu Iraka, jeste činjenica da je došlo do promjena u turskoj politici, da je Turska odlučila da je se ograniči na svoj minimalni cilj, ako već nije uspela da obori režim Bašara al-Asada, a nije, da se ograniči na minimalni cilj, a to je da ne dozvoli formiranje nekakvog kurdskog entiteta na severu Sirije, jer ga verovatno sa pravom smatra područjem koje bi teroristička radnička partija Kurdistana koristila i za borbu protiv same turske države, a znamo da za razliku od Kurda u Iraku koji imaju svoju autohtone političke organizacije i svoju političku nezavisnost u tom smislu, Kurdi na severu Sirije, sopstvenu žalost, možemo reći, predstavljaju produženu ruku terorista iz radničke partije Kurdistana, tako da je Turska svojim intervencijama, prvo intervencijom štite Eufrata pre nešto više od godinu dana, potom je intervencijom maslinova grančica uspela da ovlada čitavim zapadnim delom ovog prostora i do danas izražava ambiciju da formira te takozvane bezbednostne zone uz čitavo područje južno od svoje granice, tako da to pitanje još uvek ostaje otvoreno. Činjenica da upravo od grada Manbidža pa na istok još uvek postoje određene lokacije na kojima se nalaze američke vojne snage, predstavljaju zadnju prepreku Turske da unilateralno reši ovaj problem u svoju korist. Možemo sledeći slajd. Dakle, to je ta operacija maslinova grančica o kojoj smo mi pričali pre mesec dana. Ovako je izgledao područje te operacije. Pre tačno mesec dana grad Afrin je bio pod opsadom. Tada sam izneo procenu da postoji mogućnost velikog dogovora između Sjedinjenih Američke Države i Turske i da Turci će držati neko vreme grad Afrin pod opsadom, nudeći politički dogovor Vašingtonu koji bi podrazumevao grad Manbidž, grad Raku, nekadašnju predstavnicu kalifata i sve druge arapske gradove, dominantno arapske ili arapsko-turkmenske gradove koje sada kontrolišu kurdske snage. Do tog dogovora, nažalost, nije došlo, iako je plan napravljen tokom jedne veoma duge posete Rexa Tillersona Ankari i trojiposatnog razgovora u 4 oka sa Recepom Tayyipom Erdoganom. Činjenica da je Rex Tillerson kao državni sekretar demisionira, da je na njegovo mesto došao Mike Pompeo, čija se potvrda u američkom kongresu očekuju upravo ovih dana, a imajući u vidu politiku koju je Mike Pompeo promovisao prethodnih godina, koja je izrazito anti-Turska, je zatvorila vrata tom dogovoru i nekoliko dana nakon našeg prošlog predavanja Turska je zauzela grad Afrin, čitavo ovo područje kantona Afrin, sem ovog malog područja koja služi kao neka vrsta zone dodira sa snagama, odnosno tampon zone dodira sa snagama Bašara al-Asada. Dakle, Turska je završila i svoju drugu operaciju i sad je, dakle, sa ovim područjem koja je zauzela pre više godinu dana u toku operacije štite Eufrata, praktično zaokružila zapadni deo područja koje predstavlja predmet njenog interesovanja i dalje izražava ambicije prema rešavanju situacije u gradu Manbidžu i području istočno od reke Eufrat. Može sledeći slajd. Dakle, ovo je mapa trenutne kontrole na području čitave Sirije. Dakle, vidimo crvenom bojom je označena teritorija koju kontroliše režim Bašara al-Asada. Vidimo da je to negde skoro 3/4 teritorije, nešto manje 3/4, ali svakako 3/4 stanovništva Sirije živi trenutno u područjima koje kontroliše režim Bašara al-Asada, iza kojeg stoje i Teheran i Moskva. Radi se, dakle, o području, faktički skoro čitavom području, južno i jugozapadno od reke Eufrat sa nekim malim izuzetcima. Osim toga, područje koje kontrolišu kurdske snage, koje je označeno žutom bojom, je relativno veliko, čini negdje oko 20% teritorije Sirije i na njemu se još uvijek nalazi, kažu, do 2000 američkih vojnika i nekoliko stotina Francuza, dok je Turska sa svojom armijom direktno zauzela ovo područje, a regija Idliba se nalazi pod kontrolom pobunjenika, s tim da je Turska instalirala svoje, kako oni to kažu, nadzorne stanice skroz uz istočnu, južnu granicu ove teritorije i, da kažemo najjednostavnije, ona dopušta da se trenutno unutar same te regije Idliba vodi jedan prilično žestok rat između samih pobunjeničkih grupe. Čeka da se situacija razreši i da najvjerovatnije Turska priključi tu zonu, regiju Idliba, uz podršku ostalih aktera na terenu, ostalih velikih sila, zoni koja se nalazi pod njenim neposrednim uticajem. Imamo još nekoliko manjih oblasti koje kontrolišu pobunjenici, iako se te oblasti sve manje i svi ti džepovi se polako raščišćavaju, ali strategijski značaj svakako ima upravo ovo veoma malo pustinjsko područje kod graničnog prelaza Al-Tanf, blizu tromeđe između Iraka, Sirije i Jordana, budući da upravo taj granični prelaz i taj put koji vodi istočni i zapadni od njega predstavlja najkraću kopnenu vezu između Bagdada i Damaska, kao i takođe ovo područje na samom jugu koje se nalazi na tromeđi Sirije i Jordana i Golanske visoravni, dakle teritorije okupiranih od strane Izraela koje Izrael smatra svojom teritorijom. Vidjet ćemo posle zbog čega, ali takođe je veoma važan strategijski značaj iako je područje malo. Može sledeći slajd. Dakle, ovo su ljudi koji predstavljaju gospodare situacije na terenu, 3 lidera koji trenutno vode proces koji nam je poznat kao proces iza stane po glavnom gradu Kazahstana u kojem je prvi sastanak održan, imali smo posle sastanke u Ankari, očekuju nas sastanci u Teheranu i tako dalje. Činjenica da se radi o 3 države koje su u startu imale, dakle kad govorimo o 2011. i početku građanskog rata, prilično udaljene ciljeve, pogotovo se to može reći za Tursku koja je od samog početka pobune, pokušaja revolucije, čvrsto stajala uz pobunjenike, proklamovala potrebu za odlaskom režima Bašara al-Asada i stavljala na onoj strani na kojoj se nalaze Sjedinjene Američke Države, većina država članica Evropske unije i ceo taj, da tako kažemo, politički zapad, promene do kojih je došlo u Turskoj, dakle i usled velike migrantske krize koja je trajala 2015. početkom 2016. godine i odlazak Ahmeta Davutoglua i pokušaj prvo mirnog obaranja Erdogana tokom 2 kruga izbora 2015. i konačno, naravno, ona od velike vododelnice pokušaj vojnog puča 15. jula 2016. je dovela do jedne sveobuhvatne i sveokupne promene geopolitičke orijentacije Turske koja pokušava da svoju spoljnu politiku zaista diversifikuje, da razvije što bliže savezničke odnose sa Ruskom federacijom, nekidajući naravno sve veze sa Sjedinjenim Američkim Državama, a konkretno na slučaju Sirije dovelo do toga da je Turska sela za sto sa Iranom i sa Ruskom federacijom, što je do prethodne godine bilo nezamislivo i praktično otpočela politički proces koji nas je već na neki način doveo do svojevrsne podele sfera uticaja na teritoriji Sirije. Činjenica, dakle, da je, ajde tako da kažem uslovno, jedna važna država poput Turske prešla iz jednog bloka, iz bloka protivnik režima Bašara al-Asada, iz tog zapadnog bloka na drugu stranu, u smislu učešća ovom procesu, je omogućio da ovaj proces iza stane ima svoju težinu i da upravo ova 3 čoveka koji predstavljaju ove 3 države zaista predstavljaju gospodare situacije da u najvećoj meri određuju političku sudbinu i budućnost Sirije. Kome to ne može biti u interesu? Pa onima koji se za ovim stolom ne nalaze, mislimo pre svega na Sjedinjene Američke Države, koji svakako predstavljaju najveću, najmoćniju svetsku silu i koja sasvim sigurno osjeća frustraciju što se u ovom formatu, dakle, bez nje, odlučuje u jednom od važnih, trenutno možda najvažnijih geopolitičkih pitanja, to je sudbina Sirije. I tu možemo tražiti neke od uzroka, ali ne jedine, za ovu operaciju koja je sprovedena 14. aprila. Može staviti slajd, malo pasiti na vreme, izvinjavam se. Dobro. Šta je neposredan, dakle, uzrok, barem onako kako nam je putem medija predstavljeno, to je hemijski napad koji se dogodio, napad hemijskim oružjem koji se navodno dogodio 7. aprila u gradiću Duma, u nekadašnjoj enklavi Istočna Guta. Ovo je prva mapa gde vidite područje jugozapada Sirije. Vidimo, ovo je neka urbana aglomeracija grada Damaska, dakle, u kojoj živi više miliona ljudi, i vidimo tu enklavu Istočna Guta koja se nalazila, dakle, praktično sa severoistočne strane Damaska i koja je dopirala bukvalno blizu samog centra grada. Od prvog dana pobune, dakle, od 2011. nju kontroliše naoružana opozicija, opet sa više svojih različitih frakcija. Može sledeći slajd, eto vidimo malo uvećano. U čemu je bio problem? Dakle, ovo je sam stari grad Damask. Dakle, pešačka zona, što se kaže, stari grad. I vidimo da su najzapadniji delovi ove enklave se nalazili svega 1,5 km od istorijskog centra Damaska. Dakle, radi se o jednom delu grada i nekoliko prigradskih naselja koje su pobunjenici kontrolisali punih 7 godina u svojim različitim, kažem, frakcijama, od onih umerenih do ekstremnih džihadista salafističke orijentacije. Početkom ove godine dolazi do operacije, kao što se inače polako čiste ti džepovi pod kontrolom pobunjenika. Ta teritorija se smanjuje sa svih strana da bi na kraju pod kontrolom pobunjenika ostao samo ovaj gradić ili naselje Duma, koja predstavlja samo 20% od ove teritorije, ovog džepa. I da bi onda 7. aprila došlo do nečega što je u zapadnim medijima okarakterisano kao hemijski napad, možemo sledeći slajd, u kojem je poginulo 70 ljudi. Cela priča je na velika zvona objavljena u zapadnim medijima, ne samo u zapadnim, ovo je recimo screenshot sa Al Jazeere, katarski. Ne dovodeći u pitanje dokaze kojih u startu zaista nije bilo, niti obrazlažući nekakvu političku ili vojnu motivaciju režima koji je praktično već osvojio celo područje, da u zadnjih 20% teritorije učini nešto toliko strašno kao što je napad hemijskim oružjem u kojem je navodno stradalo 70 civila. Videli smo svi, pretpostavljam, snimke od tog 7. aprila koji su se danima vrtili, ove dece koja su polivana vodom iz nekakvog creva u procesu dekontaminacije, dakle čišćenja od tih bojnih otrova. Međutim, može sledeći slajd, dokaza nikakvih nije bilo i evo sada, 20 dana kasnije, imamo isvedočenje samih aktera, kako te dece, tako i doktore iz Dume, do kojih je sada nakon potpunog osvajanja tog područja od strane legalnih vojnih snaga, dakle to područje je postalo dostupno i vidimo da, po svemu sudeći, do tog napada hemijskim naoružanjem nije ni došlo. Takođe, dakle, bez ikakvog stvarnog dokaza, zapadna koalicija se odluči za intervenciju, možemo sledeći slajd, ja se izvinjavam. Prvo, u noći između 8. i 9. aprila dolazi do izraelskog udara po bazi T4, po bazi, dakle, 2 dana nakon ovog navodnog hemijskog napada, po bazi u Siriji u kojoj su smeštene iranske vojne snage. Sa 2 aviona F-15 ispaljuje se 8 krstarećih raketa, od kojih 3 pogađa cilj, jer je protivazdušna odbrana obara. U tom napadu gine 14 ljudi, od kojih 7 pripadnika iranske armije. Veoma ozbiljan napad pod svojim posledicama. Po prvim izveštajima, dakle, na meti su iranski dronovi, aerodrom sa kojih se ti dronovi lansiraju, a kasnije vidimo izveštaju kredibilnim izraelskim izvorima njihovi štampi da je po svemu sudeći uništeni protivazdušni sistem tipa TOR, dakle ruske proizvodnje. 11. aprila kreće serija tvitova Donalda Trumpa. U roku od sat vremena on pušta na Twitteru milionima svojih pratilaca 3 tvite i oni su vrlo karakteristični jer on puno toga govori o samoj motivaciji koja stoji iza svega ovoga. Dakle, prvo, kaže prevešteno vrlo lako, kaže Rusija se obavezala da će oboriti sve krstariće rakete koje budemo ispalili na Siriju, e pa Rusija spremi se jer te rakete stižu, lepe, nove i pametne, ne treba da stojite iza životinja Asada koji ubija svoje ljude gasom i uživa u tome. Ovaj tweet je napravio potpunu pometnju na svetskoj medijskoj sceni. Dakle, svi mediji su ovo preneli kao breaking news, kao direktnu najavu napada do kojeg će uskoro doći. Očekivalo se da će do napada doći istog dana. Ovo je tumačeno i kao jasna provokacija Ruske federacije. Tako rečeno je Rusija spremni se, stižu novi lepe i pametne rakete. Pola sata kasnije, Trump može sledeći slajd, pušta još jedan tweet kojim potpuno relativizuje svoj prethodno iznesen stav i kaže sledeće. Naši odnosi sa Rusijom su danas gori nego što su ikada bili, uključujući i hladni rat. Za tako nešto ne postoji razlog. Rusiji je potrebna naša pomoć zbog njihove ekonomije i mi to možemo učiniti veoma lako ako sve nacije budu radile zajedno. Zašto ne zaustavimo trku u naoružanju? Potpuno relativizacija, poruke pomirenje, iako je pre pola sata bukvalno udario rukavicom u lice Rusima, sada se taj stav relativizuje i može sledeći slajd i opet sve zajedno za manje od sat vremena stiže treći tweet Donalda Trumpa gde kaže ovako. Zla krv između nas i Rusa je izazvana lažnom i korumpiranom istragom za navodno rusko mešanje u američkim izborima koje vode lojalisti demokratske stranke, dakle, prethodne administracije, ili ljudi koji su radili za Obamu. Robert Mueller je u najvišem sukobu interesa od svih njih, pošto nema nikakvog dogovora između njegove izborne kampanje i navodnog ruskog mešanja, oni su poludeli. Šta vidimo iz ovoga? Dakle, vidimo da Donald Trump spoljnu politiku vodi, naravno putem Twittera, to smo znali i ranije, ali radi se o nedirektnoj komunikaciji, pre svega sa svojim glasačima, desetinama miliona njih, a potom i sa čitavim svetskim javnim mnjenjem, vodi je kao na roller coasteru sa velikim obrtima, što jeste taktika svojstvena jednom poslovnom biznis okruženju u kojem se on savršeno snalazi, ne bi suprotno ni bio multimilijarder, ali nešto što je veoma netipično za sve diplomatije međunarodnih odnosa, jer prosto drugi akteri na međunarodnoj areni nisu na tako nešto navikli. A ovaj treći tweet nam u stvari govori šta je po svemu sudeći glavna motivacija iza svega ovoga. Naime, Trump se nalazi pod ogromnim pritiskom nečega što se sada naziva popularnom dubokom državom, dakle jedna konglomerat vojno-industrijskog kompleksa, uticanih ljudi iz diplomatije, iz State Departmenta, pravosuđa i tako dalje, koji, kako se to kaže, dubinski ili iz senke, u stvari rukovode najvažnijim političkim i ekonomskim procesima u Americi. Taj pritisak se ogleda na više načina. Jedan je ta istraga o takozvanom ruskom mešanju, gde imamo specijalnog istražitelja Roberta Muellera, kojeg Trump teoretski može da smeni, ali ne sme da učini, da bi time priznao da je uradio nešto loše. I Robert Mueller koji ima ogromno ovlašćenje, koje su nezabeležena u američkoj istoriji, način na koji vodi istragu je nezabeležen u američkoj istoriji, i odražava tu antirusku histeriju koja se vodi, koja je trenutno primarna meta sam Donald Trump. Uzimo samo za to da je istražitelj Robert Mueller pozvao na svedočenje Trumpovog ličnog advokata, pa su kuća i kancelarija Trumpovog ličnog advokata izložene pretresu, pa je zatim on pozvan da da informacije o svim svojim klijentima, dakle nevezano za Donalda Trumpa. Ako znamo koje su osnovni postulati američkog pravodnog i pravosudnog sistema, ako znamo da je još pre skoro 200 godina Alexis de Tocqueville govorio o tome da je u Sjedinjenim Američkim Državama pravosuđe i pravosudna procedura podignuta gotovo na nivo religije, takvo flagrantno narušavanje privilegovanog odnosa među advokata i klijenta, mislim da u američkoj istoriji i u praksi nije viđeno, a pogotovo to dobije na značaju kada je u pitanju advokat predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. Postoji tu još jedan proces koji se tiče nekakve striptizete ili igračice, nisam siguran šta je bilo, Stormy Daniels, koji također ima ogroman eksplozivni potencijal u medijskom smislu, nekih navodno $100.000 koje je primila od Trumpa i njegovih advokata, da ne iznosi podatke o njihovim susretima. Sve to zajedno, hoću da kažem, da stavlja Donalda Trumpa pod jedan veliki pritisak, gde je jedan od načina da taj pritisak kojem je izložen malo popusti, jeste da učini određene usluge upravo toj dubokoj državi, tom dubokom establishmentu, na spoljnopolitičkom planu, a znamo već vrlo dobro da je spoljnopolitički plan iz perspektive Vašingtona uvek manje važan, pogotovo iz perspektive Bele kuće, nego što su to unutrašnja pitanja, u ovom slučaju i lična politička sudbina. Dakle, izbori se nikada nisu u Americi dodijeli na spoljnoj politici, čak i u situaciji hladnog rata ili najzaštrenijih situacija, već isključivo na unutrašnjim pitanjima među kojima je najdominantnija ekonomija. Može sledeći sled. Dakle, do napada dolazi u noći između 13. i 14. aprila. Provode ga zajedno američke, francuske i britanske vojne snage, među kojima su naravno američke najdominantnije, iako smo imali neke čudne izjave nakon samog napada, gde su Francuzi tvrdili da je akcijom rukovodio njihov generalštab, to nije naravno potvrđeno i tako nešto ne bi imalo smisla. Rakete se ispaljaju uglavnom sa lovila, dakle, sa ratnih krstarica, ispaljaju se takođe u manjoj meri iz aviona, ali ni jedan avion ne ulazi u vazdušni prostor Sirije, dakle, smanjuje se bilo kakva mogućnost dođe do ugrožavanja života bilo kojeg od njihovih avijatičara. Ono što možemo da kažemo, može sledeći slajd, što je za sada poznato, po američko-britansko-francuskim izvorima ispaljeno je 105 raketa, od kojih nije oborena ni jedna. Po ruskim i sirijskim izvorima ispaljene su 103 rakete, od kojih je odborena 71, odnosno nekih 70%. Istinu, verovatno, nikada nećemo saznati. Gotovo izvesno da nijedan od ovih stavova nije tačan, jer se radi svakako o propagandi koja je u uslovima rata ili ratnih operacija uvek i tekako zastupljena, ali možemo reći da je istina možda negde na pola puta ili nešto bliže jednoj ili drugoj strani. Dakle, 100-ak raketa je u svakom slučaju ispaljeno. Oko 2/3 su rakete tipa Tomahawk koje su bombardovane, kojima smo i mi bombardovani pre skoro 20 godina, ali oko 1/3 predstavljaju daleko moderniji sistemi naoružanja. I takođe tu dolazimo do još jednog, svakako ne primarnog, ali ne i nevažnog motiva, a to je da su neki tipovi krstarećih raketa na ovaj način prvi put isprobani u borbenim uslovima. Ljudi koji se bave tim stvarima kažu da je to izuzetno važno, jer imamo situaciju da čitave generacije ubojnih sredstava, dakle od ofazivnih do defazivnih, koje postoje i prodaju se po svetu decenijama, nikada nisu upotrebljene u borbenim uslovima. Tek tako da tek na taj način testirana oprema dobija na svom značaju i na svojoj vrednosti. Ruska protivvazdušna odbrana koja je stacionirana u Siriji nije reagovala, iako su u javnosti bila podgrevena očekivanja da će od toga doći, pa je na osnovu toga i širana ta fama o mogućnosti izbijanja nekakvog velikog konflikta Trećeg svetskog rata i slično. Razlog za to je veoma jednostavan i jasan. Naime, Rusi su najmanje 5 ili 6 sati ranije, po svedočanstvima samih oficira, to su Francuzi javno rekli, dakle 5 ili 6 sati ranije su redovnim kanalima obavešteni o trajektorijama leta američko-britanskih i francuskih bazušnih snaga, kao i o lokacijama na kojoj će biti ispaljene krstareće rakete. Redovnim putem, a to je put koji je uspostavljen još od septembra 2015. kada se Rusija uključila u konflikt, po jednom dobrom, starom maniru hladnog rata, dakle obaveštavanje kako ne bi došlo do onoga što zovu bazušnim kolizijama, sudarima i sličnim stvarima koje imaju incidentni potencijal. Kada govorimo, dakle, može sledeći slajd, o samim efektima napada pričinjena je određena materijalna šteta, ne znamo tačno kolika, ali po izveštajima sa terena koji su relativno pouzdani, govori se da su ti objekti, dakle tri objekti, jedan u blizini Damaska, dva u blizini Homska, najmanje 3 dana ranije bili već evakuisani. Vidimo, dakle, 11. aprila tvitove Donalda Trumpa gde najavljuje da stižu krstareće rakete i 3,5 dana, 4 dana kasnije dolazi do samog napada, svakako dovoljno vremena da se potencijalne mete i tekako dobro evakuišu. U tomu u prilogu ide i činjenica da na sreću niko nije poginuo, dakle 100 krstarećih raketa, da je od njih nekih $220 miliona ispaljeno, nismo imali nijednu ljudsku žrtvu, po nekim izveštajima 6, po nekim drugim izveštajima 9 ranjenih lica, ali poginuo nije niko. Upravo takvi u nekom vojnom smislu veoma mršavi rezultati operacije koje je sprovedena su naveli, na primer, čak i izvora iz sirijske opozicije. Tu govorim čak konkretno o opozicijalnoj grupi koja je kontrolisala taj gradić Duma, u kojem se dogodio taj navodni hemijski napad, da istog dana izađu sa opštenjima, dakle radi se onima koji su najgorljivije zagovarali da dođe do vazdušnog napada, da u svojim zvaničnim saopštenjima izraze nezadovoljstvo i da celu akciju proglase farsom. S obzirom da, po njihovom mišljenju, a tako je to stvari, tako je zaista i objektivno, ovaj napad nije ni za milimetar ugrozio Bašara al-Asada i opstanak njegovog režima. Možemo sledeći slajd. Jedna od neposrednih posledica, dakle, je i to da je odmah istog dana nakon napada, prvo nezvanično, a nekoliko dana kasnije i zvanično saopšteno od Moskve da će konačno, nakon godina zahteva koji su bili uslišeni, sada predati na upotrebu određene divizione sistema S-300 snagama Bašara al-Asada. Bašar al-Asad, dakle, poseduje protivvazdušnu odbranu koja je stare sovjetske proizvodnje. Ja nisam vojno-tehnički stručnjak, one koji se time bave nabrajaju sisteme poput Neve, koje takođe posedujemo i mi, i druge protivvazdušne sisteme poput Kuba, i da je navodno sa takvim zastrojenim sistemom oboreno oko 70% krstarećih raketa. Dakle, sada će, verovatno u veoma kratkom roku, pošto S-300 već postoje na teritoriji Sirije, ali u vlasništvu Ruske federacije, određeni divizioni biti predati režimu Bašara al-Asada, a inače, kada govorimo o tome, sistem S-300 takođe ne predstavlja neku poslednju reč tehnike, iako se kod nas i svuda u svetu stvara velika fama, njegova proizvodnja je početa pre skoro 40 godina i pogledajte, kao što sam rekao malo pre, nikada za ovih 40 godina nije upotrebljen u ratnim uslovima. Dakle, osim testiranja, osim vežbe, i tako dalje, nikada nije isproban u uslovima realnog ratovanja. Sada već postoji u proizvodnji, čak i raspoređene više lokacije i u Siriji od strane ruske vojske, i sistem S-400 u razvoju i sistem S-500. Može sledeći slajd. Sada bih negde na kraju, imam još malo vremena, negde na kraju bih se osvrneo na to kako danas izgleda pozicija nekih od ključnih, što svetskih, što regionalnih sila vis-a-vis Sirije, i kakve posledice je ovo dešavanje od 14. aprila unelo u njihovu politiku. Dakle, o motivima Donalda Trumpa smo nešto rekli. Imamo one objektivne prirode, a to je da je Sjedinjene Američke Države nezadovoljne situacijom da Iran, Rusija i Turska odlučuju o sudbini Sirije, da oni kao najveća svetska sila faktički ne mogu da utiču na promenu stanja na terenu, i ovaj napad je svakako služio da se pokažu mišići Amerike, da se pokaže njihova odlučnost da učestvuje u stvaranju budućeg političkog rešenja. Negde desetak dana pre one serije tweetova od 11. aprila, Trump je na Twitteru rekao da ima ozbiljnu nameru da se povuče iz Sirije. To je takođe bila vest u svetskim medijima. Naravno da su dešavanja od 14. aprila ne samo relativizovala, već su praktično besmislile te njegove ranije izjave i vidimo da do tog povlačenja iz Sirije američke trupe se nalaze uglavnom ovde na severoistoku, da do tog povlačenja neće doći. Francuski predsednik Emanuel Macron je rekao da je to njegova zasluga, da je on ubedio Donalda Trumpa da se ne povlači iz Sirije, ali sami procenite koliko takve tvrdnje mogu biti ozbiljne. Ono što predstavlja strateški interes Amerike jeste, dakle, zadržavanje ove baze El-Trumpa, za koju smo rekli da je na tromeđi Sirije, Iraka i Jordana i koja se nalazi na graničnom prelazu, praktično na putu koji predstavlja najbližu vezu između Bagdada i Damaska. I svakako to je podrška Kurdima koji se nalaze na severoistoku, to je ovo što sam na prošlom predavanju nazvao ovim žutim klinom, čak i u obliku trougla ili klina, teritorije koje bi držali Kurdi uz faktičku podršku i faktičku dominaciju Sjedinjenih Američkih Država i koja bi predstavljala prostor sa kojeg može Amerika da projektuje svoje snage na tri strane, prema Turskoj, prema Iraku i prema samoj Siriji, ali da na neki način barem kontroliše onaj koridor koji je Iran uspeo da ostvari prema Mediteranu. Možemo sledeći slajd. Pozicija Francuske je veoma interesantno. Francuska pod novim predsednikom Emanuelom Macronom vodi jednu asertivnu, sve asertivniju spoljnu politiku, pokušava da se nametne kao neka vrsta spoljno-političkog motora Evropske unije ili bar nove Evrope, kako one to žele da je formiraju na osovini Pariz-Berlin, Evropa-Bezgrad. Francuska je svesna da ona nije i ne može biti dominantna u Evropskoj uniji na ekonomskom planu, jer je ekonomski motor svakako Nemačka, ali želi da iskaže sve svoje potencijale upravo na onom planu na kojem Nemačka potencijale nema, a to je plan spoljne politike i bezbednosti. Činjenica da Francuska predstavlja stalnu članicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, što Nemačka nije, da Francuska predstavlja nuklearnu silu, što Nemačka takođe nije, i treće da Francuska ima jednu dugu imperijalnu tradiciju, tradiciju svog vojnog i političkog prisustva na udaljenim mestima, poput Severne i Zapadne Afrike, Bliskog Istoka i tako dalje. Sve to čini određene predispozicije koje Emanuel Macron i njegova administracija žele da iskoriste i da se na velika vrata, na prilično bombastičan način, često i medijski bombastičan, postave kao važan faktor. Vidimo da je upravo takav stav došao u fokus ovih dana tokom trodnevne posete Emanuela Macrona Vašingtonu, sastanaka i medijskih obraćanja koje je imao sa Donaldom Trumpom. A kada govorimo konkretno o Siriji, francusko vojno prisustvo nije veliko, imamo nekoliko stotina vojnika, vidimo od ove mape upravo na ovom području. Dakle, Francuska je iskoristila svoje učešće u ovoj akciji da bi se dodatno nametnula u javnost, da bi se dodatno nametnula kao najvažniji spoljno-politički igrač Evropske unije, pogotovo sada nakon izlaska Velike Britanije, do kojeg će u narednih godinu dana doći, ali često to svoje učešće, dakle, koje je relativno skromno, dakle, govorimo o nekoliko stotina vojnika, govorimo o samo nekoliko, 6, 7 ili 8 krstarećih raketa od preko stotine koje su ispaljene često, dakle, svoje skromno učešće Francuska pokušava da medijski što ozbiljnije predstavi. Možemo sledeći slajd. Ruska federacija, zanimljiva fotografija, Vladimir Putin ispred zastave, ispred zvanične sirijske zastave. Pa, mnogi će reći da je ovo što smo videli u noći između 13. i 14. aprila predstavljalo relativni poraz Ruske federacije u smislu toga da je u određenoj meri narušen rejting i prestiž Ruske federacije, a imajući u vidu zaista visoko podignuto očekivanja velikog dela svetske javnosti. Dakle, o mogućem napadu se govorilo punih 7 dana, od 7. aprila pa preko 11. aprila i Trumpovih tvitova. Mnogi su očekivali i prenosili su izjave sa određenih, sa različitih nivoa, imajući u vidu rusku administraciju, o tome kakve je posledice mogle biti, kakav bi odgovor mogao biti. Ali činjenica je da sam Kremlj, niti u liku Vladimira Putina, niti u liku ministra odbrane, premijera i tako dalje, nije koristio toliko žestoku retoriku. Najoštrija reakcija, najoštrija izjava je došla sa strane ruskog ambasadora u Damasku. Ipak predstavlja mnogo niži nivo, dakle, u toj državnoj hijerarhiji. Rusija jeste rekla da neće dozvoliti ugrožavanje svog vojnog i civilnog personala, da neće dozvoliti ugrožavanje svojih vojnih instalacija na teritoriji Sirije, do toga nije ni došlo. Rusija je napred obaveštena 5 ili 6 sati o napadima i realno nije imala razloga da reaguje. Velika očekivanja jesu narušila njen prestiž, ali možemo reći da Ruska federacija nema velikog razloga za nezadovoljstvo. Ova akcija ni na koji način nije promenila samo stanje na terenu. Rusija je i dalje u velikoj meri gospodar situacije na teritoriji Sirije i svi njeni osnovni ciljevi su, koje je imala ulaskom septembra 2015. su ostvarene. Šta više, Rusija se pokazala, Rusija je trenutno ona svetska sila bez koje ne može da se reši nijedan problem na Bliskom istoku, što nije bio slučaj od početka 90. godina kada počinje taj proces opadanja značaja Ruske federacije kao naslednika Sovjetskog saveza i vidimo da predstavlja zapravo u pravom smislu faktor stabilnosti. Zašto to hoću da kažem? Pa osim činjenice da predstavlja pokrovitelja režima Bašara al-Asada u Damasku, Rusija neguje savezničke odnose sa Iranom, neguje prijateljske do savezničkih odnosa sa Ankarom, dakle, sa Turskom, iako je Turska jedna od najvažnijih članica NATO alijanse, dakle, ta saradnja je sve intenzivnija, sve srdačnija, ogleda se u izgradnji Turskog toka kao glavnog gasnog koridora, u izgradnji prve velike nuklearne centrale na teritoriji Turske republike, ogleda se u isporukama sistema S-400 uz delimični transfer tehnologije, zašto su ugovori već potpisane, dakle, vidimo da ti odnosi dobijaju gotovo saveznički karakter. Dakle, pored savezništva sa Iranom, bliskog partnerstva sa Turskom, Rusija tradicionalno neguje veoma dobre odnose sa Izraelom, a pogledajte sada u kakvom su odnosima, na primjer, Teheran i Tel Aviv, dakle, odnosno Iran i Izrael. Rusija neguje veoma pažljivo svoje odnose sa Izraelom i ti odnosi su prijateljski, ali videli smo da je pre svega nekoliko meseci u zvaničnoj posjeti Moskvi bio i saudijski kralj Salman, to je prvi put u istoriji da je ono saudijskog kralja posjeti Moskvi, da se i Saudijska Arabija okreće kupovine, barem delimično, naoružanja od Ruske federacije, dakle da svi oni koji su i prijatelji i relativni neprijatelji u odnosu na interese Moskve shvataju da se bez Moskve nijedan problem na Bliskom istoku ne može rešiti, tako da je Moskva uspela da projektuje svoj značaj, svoju bitnost preko svoje sile u čitavom regionu. Može sledeći slajd. Pozicija Turske uoči napada je bila veoma delikatna, s obzirom da je ona predstavljala državu koja je najviše stalo da do kakvog većeg sukoba ne dođe. Dakle, Turska koja diversifikuje svoju politiku, koja se sve više okreće Moskvi, ali ne želi, ukoliko to ne mora, da prekine svoje odnose sa Sjedinjenim Državama, želi da zadrži svoj status u NATO, u krajnjoj liniji na njenoj teritoriji se nalaze baze NATO u kojima imamo raspoređeno i nuklearno naoružanje, gde je bila najveći gubitnik da je do veće eskalacije došlo. Upravo zbog toga je Turska najviše i pozivala u tom periodu od 7. do 14. aprila da do nikakve eskalacije ne dođe, nudila svoje dobre usluge, nudila usluge posredovanja i verovatno u dobroj meri doprinela da rezultat ovog napada bude takav skroman ili čak simboličan. Od Turske je zatraženo, na primjer od strane Amerike, korišćenje vojne baze Idlib, najvažnije vazduhoplovne vojne baze NATO-a na njenoj teritoriji, i Turska je našla neko solomonsko rešenje. Ona je nakon sprovedene operacije, tu operaciju Amerike, Francuske i Velike Britanije podržala, pohvalila, ali u isto vreme zabranjala upotrebu svojih vojnih baza za njeno izvođenje. Dakle, jedan vrlo, vrlo balansiran stav, jer prosto Turska, koja vodi diverzifikovanu spoljnu politiku, uspeva da ostvari velike uspehe, dobija odrešene ruke na severu Sirije, dolazi u poziciju da već može da zamisli svoj krajnji cilj, a to je formiranje jedne široke zone u svoju granicu, dok Turska, koja je dovedena u situaciju da mora da se opredeli, da dolazi do velikog konflikta Rusije i Amerike, je Turska koja može samo da u tome izgubi. Može sledeći slajd. Pozicija Izraela koji je za sve vreme trajanja građanskog rata u Siriji se bio veoma suzdržan, povučen veoma lošim iskustvima iz procesa arapskog proleća, činjenica da su nekakvi stari, ali Izraelu veoma dobro poznati režimi zamenjeni nekakvim novim snagama sa kojima Izrael često nije znao šta da radi i kako da izađe na kraj. Dakle, pozicija Izraela je time bila uslovljena na taj način da se direktno ne meša u sirijski građanski rat, ali je u određenim situacijama podvlačio crvenu liniju, ne dozvoljavajući da libanski pokret Hezbollah, šiitski pokret Hezbollah, koji je predstavlja najvećeg neprijatelja Izraela na terenu, dobije nekako savremeno i sofisticirano naoružanje. Više puta je Izrael svojim vazduhoplovstvom intervenisao kako bi eliminisao određene konvoje ili skladišta Hezbollaha na teritoriji Sirije, ali se nije direktno uključivao u većoj meri u borbu protiv režima Bašara el-Asada. Vidimo da je onaj izraelski napad, sproveden 5 dana ranije, 9. aprila, bio neka vrsta preludijama za ovo što se desilo 14. aprila, je američko-francusko-britanski napad, i možemo reći da je taj napad u bazi T4 u stvari po svojim posledicama bio u suštini ozbiljniji nego ovaj veliki napad od 14. aprila. Poginulo je oko 14 ljudi, od toga 7 iranskih vojnika, uništeni su kapaciteti za lansiranje dronova i vidimo najvjerovatnije i protivvazdušni sistem TOR. Izrael je, kada se ovaj napad 14. aprila desio, taj napad naravno pohvalio i pozvao Ameriku i njene saveznike da sa takvim aktivnostima nastave i pozvao ih da pogotovo u narednom periodu targetuju sve iranske vojne instalacije na teritoriji Sirije i da prosto režim u Teheranu tretiraju na isti način kao režim u Damasku. Ima u tome naravno i unutrašnje političkih razloga. Premijer Benjamin Netanjahu, snažni lider Izraela, se nalazi pod ozbiljnim istragama. Pričali smo nešto o tome na ranijim predavanjima. Mislim da te istrage dobijaju sve više na snazi. Sam Netanjahu je pokušao zimus da napravi jedan politički manevar da izazove naredne parlamentarne izbore, iako redovni stižu na jesen 2019. kako bi sada što pre dobio još jedan mandat, uz računicu da on ili neće redovne izbore dočekati na slobodi ili će se naći u mnogo težoj situaciji. Manji koalicijni partneri su uspeli da usvojite da njegov pokušaj na izbori nisu bili od koristi. Tako da čak i taj manevar sa vanrednim izborima nije uspeo da se provede i, kažem, suočava se sa ozbiljnim sudskim procesima u kojima svedoče neki od njegovih najbližih saradnika. Imajući to u vidu, to stvara potencijal za svaku vrstu eskalacije, jer znamo da su lideri demokratskih država, da tako kažem, često spremni da suočeni sa problemima kod kuće, posebno za intervencijama, vojnim intervencijama u okruženju ili inostranstvu. Može staći stadiš, malo završavamo u 7, počinje naredna tribina. Kada govorimo o Iranu, svakako jedan od relativnih dobitnika svega ovoga što se dešavalo u Siriji, ne samo sada 14. aprila, već govorimo o jednom dužem procesu, jeste režim u Teheranu, imajući u vidu sve američke vojne intervencije nakon 11. septembra 2001. Dakle, govorimo i o intervenciji u Afganistanu 2001. i u Iraku 2003. kao nekako kolateralno događanje svega toga jeste da je Amerika uspela da sruši relativno snažne režime u Afganistanu i u Iraku, da ih lako u vojnom smislu obori, ali da na njihovom mestu izniknu slabi režimi koji su omogućili širenje geopolitičkog uticaja Irana. To je nešto što Amerika svakako nije nameravala da postigne, ali što se u praksi desilo. I konkretno u slučaju Iraka vidimo da vladajuća snaga predstavlja tih 60% iračkih šita koji su veoma bliski Iranu i da danas Irak predstavlja u određenoj meri produženu ruku Irana. Dakle, ne samo da je uticaj Irana, Bagdad, na vlast u Bagdadu veoma velik, videli smo jesenas u septembru mesecu tokom pokušaja proglašenja nezavisnosti Iračkog Kurdistana, da je uticaj Irana i na Irački Kurdistan čak sve veći i veći, pogotovo na političke frakcije koje kontrolišu južno deo tog područja, a takođe imajući u vidu činjenicu da Iran predstavlja zaštitnika i patrona kako režima u Damasku, tako i pokreta Hezbollah koji kontroliše jug Libana, faktički je ostvarena ta decenijska, da ne kažem i vekovna težnja Irana da u geopolitičkom smislu izađe na Mediteran. Vidimo dakle ove rute koje su povučene od Teherana do Bagdada, od Bagdada prema Damasku i potom prema sirijskoj obali ili prema samom južnom Bejrutu. Dakle, Iran je uspeo da u geopolitičkom smislu izađe na Mediteran, time podigne svoje kapacitete i dobije na značaju kao sila koja kontroliše čitavu severnu polovinu Bliskog istoka. Možemo sljedeći slajd. Što se tiče Saudijske Arabije, s tim završavamo. Odlučio sam se da prikažemo to kroz, za sam kraj, kroz dve karikature koje se objavljuju u blisko-istočnoj štampi medijima. Naravno, pričali smo puno o faktičkom vladaru Saudijske Arabije, predstavniku Muhamedu Bin Salmanu, njegovim velikim grandioznim reformama koje je najavio, neke čak počeo da sprovodi, pre svega otimanje sada već nekih 100 milijardi dolara od svojih rođaka i sopstvenika krupnog kapitala, najava reforme islamskog učenja, odbacivanje tih strogih salafističkih normi, vidjet ćemo imali šanse za tako nešto. Dakle, činjenica je da čak i ovaj napad, po svemu sudeći, rekli smo su samo rakete koštale $220 miliona, je u dobroj meri finansiran saudijskim novcem, da je politika Donalda Trumpa jasna, da kaže da njegovi saveznici, a pre svega Saudijska Arabija, treba da plate za angažovanje američke armije na terenu, dok s druge strane se ovo predstavlja jedno od žarišta hladnog rata koji se vodi sa severne i južne strane Persijskog zaliva između Saudijske Arabije i Irana. I vidimo ovdje jednu vrlo interesantnu karikaturu gde se Muhamed Bin Salman i Ali Hamnej mačuju, oslonjeni na cevi tenkova, dok iza Muhameda Bin Salmana se nalazi Benjamin Netanjahu, dakle Izrael, a iza Hamneija se nalaze borci Hezbollaha. Ono što možemo očekivati u narednom periodu, jer s tim ćemo završiti, dakle, gledajući stvari u nešto širem luku, Amerika po svemu sudeći napušta nuklearni sporazum sa Iranom zaključen 2015. Iran, kao što je već najavio, se vraća proizvodnje nuklearnog naoružanja, zato je potrebno po nekim procenima svega nekoliko meseci, po nekima godinu ili godinu i po dana, ali u svakom slučaju veoma, veoma kratak rok u istorijskom smislu, a direktna posljedica toga, Saudijska Arabija je već najavila, dakle, da sama namerava u tom slučaju da razvije nuklearnu bombu. Ona već ulazi u proces kupovine tehnologije za civilnu upotrebu, dakle izgradnju nuklearnih elektrana od Amerike, vrednosti više $10 milijardi, i taj aranžman može veoma lako i veoma brzo promeniti svoj karakter, tako da jedan od mogućih, čak bih rekao, izglednih posledica američkog povlačenja iz nuklearnog sporazuma jeste to da ćemo ubrzo dobiti 10. i 11. nuklearnu silu, odnosno da ćemo pored Izraela vrlo verovatno uskoro imati čak 3, dakle Izrael i još 2 nuklearne sile na prostoru Bliskog istoka, što svakako neće doprineti perspektivama za svetski mir. Ja vam se zahvaljujem na pažnji, isteklo nam je vreme, mislim da ovaj put, nažalost, izvinjam se, nećemo imati vremena, može kratko, možda jedno pitanje, pošto vidim da čekaju ove.